da objasnim o čemu se radi. Da. Ispred vas možete da vidite vikinški strug koji je nastao po uzoru na originalni, identičan i je originalnom vikinškom strugu iz 11. veka. Ono što je karakteristično za njega jeste da je on sastavljen potpuno od drva. Nožice su od hrasta, a telo je od jelovina. Veoma se lako montira i razmontira. Tako da su naši prijatelji koji su došli iz, ovdje iz Normandije u Francuskoj, su ga veoma lako premetili. Takođe, isto kao i oni, i vikinzi su ga isto koristili i veoma lako prenosili. Tokom svojih napada na Evropu, vikinzi bi samo spakovali ovaj strug u svoje brodove koji su zvali drakari, samo bi ih spakovali i kada bi se jednom iskrcali u teritoriju koju žele da zauzmu, da napadnu, onda bi oni formirali bi ove strugove i napravili šta god da žele, od oružja, oružja. Nisu nosili ništa krupno sa sobom, sve bi pravili na licu mesta. Tako da, kažu su bili toliko dobri radnici da su za nekoliko dana bili u stanju da naprave cijela konjska kola, zaprežna kola. Naši prijatelji su u stanju, oni su mi lično rekli da pomoću odgovarajućeg alata mogu da naprave čak i mogu čak da napravi tanjir, drveni tanjir. A ne znam da je ono što su radili to juče, ali u visoku ću je. Ovo su pravili juče, samo pokazujući ljudima, samo posjetnicima. Još jedna jako zanimljiva stvar, to je vikinška šmirgla. Šmirgla koja se koristi u vikinško doba. Jeste malo mlađe? Pitajte. Imaš neko? Igari, šta mislite? Ajde. Koža jeste. Koža verovatno jeste. Rekao si, čuo si, ko ti je rekao? Pa nije, da, logično je zato što da. Samo ona ima to. Da. Koža ajkule, upravo si. Ti si prvi koji je pogodio. Svi kažu, zmija, ovo.